Ja sam Dragan Ćirković iz Čačka, sam ovdje. Trenutno sam, odnosno sad sam upisao Filozofski fakultet u Beogradu, arheologiju konkretno. Završio sam gimnaziju ovdje u Čačku, inače u Centav idem već nekih 9 godina. Centav u Čačku nije prva škola animiranog filma u Srbiji. Čovjek koji je osnovao tu školu je u stvari krenuo, da tako kažem, po Srbiji i u svakom gradu u kome je nailazio na mjesto gdje je mogao tako nešto da organizuje, pokušava je da organizuje školu animacije. Ja, vidjet ćeš. U početku mi je to bilo dosadno i ne znam, nisam uopšte se našao u tome, ali nije ni prošlo godinu dana, već sam ono, što kažu, zagrizao, eto, ono, krenulo je fino i onda, tako se desilo da sam ostao tamo i crtanje me interesovalo i pre, tako da mi je to super došlo. Ne moraju Šta? Šta stoji, kako ona? Ovako ide ko one ukrajinske balerine. Po mom mišljenju, je naravno dobro uvek imati određenu dozu naivnosti pri gledanju na svet. Pa animacija je dobar način, znači, da se deca izraze, da se, da kažem, otvore, da naprave nešto svoje i da kroz taj film koji bi napravili svima prikažu neko svoje mišljenje, neko svoje viđenje sveta. Ideje za naše filmove u Centavu dolaze uglavnom, znači, vrlo spontano, iz okruženja. K
koliko god mi pokušavali to da izbjegnemo, nekako u neko vreme je bilo tako da nam je i podsvesno, znači to dolazilo uvek u prvi plan i uvek izbijalo na površinu, znači u vidu scenarija za zanimljeni film. Čak i mala deca koja se ne sećaju toga, verovatno možda po ugledu na nas, su se bavila sličnim temama. Svetom upravlja... Pa svetom upravljamo mi. Ljudi upravljaju svet. Niko drugi. Tema mog filma treba da opomene ljude da... da ne treba da uništavaju životnu sredinu koju imaju oko sebe, da zaštite ovo što već imamo, ako je koliko toliko je dobro. Pa, pomoć na neki način iz animacije možemo da vidimo pouke koje možemo da upotrebimo u stvarnom životu. Verovatno što su ljudi stariji, oni će gubiti svoju maštu, više će se zalagati za posao, novac i neke druge stvari i bit će u nekom svom svetu, dok su deca kao mala opuštena, nemaju svoje brige i oni će se više okrenuti razonodi, zabavi, tako da će njihova mašta biti mnogo bolja nego od odraslih ljudi. Poznato je da u Srbiji otprilike natalitet je manji od mortaliteta, zato znači svako dete predstavlja, što je normalno mislim svuda u svetu, veliku dragocenost. Ali naročito znači u zemljama u kojima je takva situacija, potrebno je voditi naročito računa znači deci i pokušavati da se utiče na njih, da svoje znači detinjstvo ne troše na ulici ili na tako nekim mestima, već na neke korisne stvari, na neki hobi ili tako nešto. Animacija je, da kažem, onaj svet u kojima oni mogu da rade slobodno što hoće, znači čak u animaciji mogu da urade neke stvari koje nikada ne bi mogla da urade u pravom svetu. To je jedna od osnovnih stvari u animaciji, što tu se stvari koje su nerealne, znači za stvarno svet, dešavaju. Dok znači u stvarnom svetu sve je ograničeno, znači postoje jasne granice između mogućih i nemogućih stvari, toga animacije uopšte nema. Searching.